ja stvarno očekivao sam da će biti, donekle smo znali u Beču će biti, bit će puno. Meni je najinteresantnije bilo četvrtfinale protiv Austrije smo igrali, gde ja stvarno mislim i u tom trenutku da je više ljudi na terenu navijalo za Srbiju nego za Austriju. To je prvi put, da kažem, u basketu sam doživeo to da je baš navijanje, da kad smo bili u onom tunelu, kad su Amerikanci izlazili, to je lupalo stvarno, kao u hali kad počne da skaču ljudi. A stvarno je bilo neverovatno i za sad neko moje najlepše iskustvo je to svetsko prvenstvo.